Večeras slušajte. Radio teatar. Dragan Aleksić, Balada o Ljubi Moljcu. Ljuba je bio još balavander, kada je šnicla vezivo lijander. Kada je šnicla vezivo lijander, Ljuba je bio još balavander. Sve je počelo ko sa najavi, al to nije početak. Igra je počela na mekoj travi, fudbal je bio u njegovoj glavi, u danu jednom po imenu petak. Ljuba je bio još balavander, kada je šnicla vezivo lijander. Kada je šnicla vezivo lijander, Ljuba je bio još balavander. Beše to jednog petka. Moj otac vezivo kanapi za lijander i da se pužu oko kuće. Pa ja rekao, da viknem Rajka Cigu da pikamo lopte. Ajde Rajko da ti srknem pamet. Jes da si šupendara i vezaroš, ali barem sparik partner možeš da mi budeš, razumesti mene. Nemo voljac mnogo da se praviš. Da sam igrao zadnje prezentaciju moj kraj protiv tvoj kraj. Da sam te okrećao na stoparačko taksenu matku i da sam za tebe flit. Kudi ti za moljci? Ja stanem. Ne verujem da čovjek toliko pokvaren može da bude. Koga ti vrteo meningitisu jedan? Nisi znao ni gde se nalaziš, ni gde se nema. Mesto izlazi na terena, posle imate prebijem što si mučio. Izađe Rajko Kalaštura, prsi se čučne, pa ustane. Bajagi zagreva se. A ja gledam, a mi došao smešan. Vikne mu. Ti si Kalašturo? Sad me vidiš. Sad me vidiš? Ima lopta, nema lopta. Nije tu lopta, nego opet na drugo mesto. Rajko ko da mu Bog oduza moć orijentacije. Samo leti u prazno. 2 puta pao kod Trajka Molera u broj 10 u podrum, pa ga Trajčata žena dočekala vatraljem po glavi, razumešti mene. Ako udari vatraljem, će da briš zid, majku, ti cigansku, tu! Sada vidiš. Teo ja da završim pikanje, pošto s Kalašturu više nisam imao šta da radim, kad s nogu pred nogu ulicom prolazio jedan čuven trener s veliki šešir na glavu. Kad je video čovek kako se igra, stao ko ukopan. Kad se malo povratio, počeo na sve strane da se raspituje, čini mi se da baš Vladu Karamfilčeta pitao. Jeli? Čiji je ovaj mali? Vlada mu izdeklamuje. To je Ljubo Moljac, Ristašnica Mućan, inače najveći golubar u naš kraj. Ode kakav crni golubar? Dečko ima da postane najbolji fudbaler na svi 5 kontinenti, s mora i okeani između. Onda on, s neobičnu učtivost i ophođenje, kako samo jedan svetski čovek samo može da ima, dođe do mog pokojnog oca Riste zvanog Šnicla da ga pita da me pusti da treniram. A moj Rista udaren ko da mu zara u glavu ni da čuje. More na vrh glavu mi se poposavi golubovi. Samo mi još fudbal treba. Tada njemu gosan trener, pošto video da Rista zaudara na šljivku, ponudi doživotno besplatno piće u bife kod Tisu. I Rista pristane. Otpočnem redovni treninzi, posle 9 dana stupim u navalu za prvi tim, onda počelo zvanje u reprezentaciju i krenem, razumešti mene. Južna Amerika, Nemačka, Grčka, stadion Marakana, SS stadion u Berlinu, ovacije, aplauzi, navijači, obožavaoci. Pare sam držao u magacini, vozio se samo s aeroplani, kadilaci i helikopteri. Pearl Buck, čuveni ženski pisac, uživala da mi cedi mitisari na plažu. Roosevelt mi punio penkalo s mastilo. Čuveni humorista Charlie Chaplin zabavljao me za vreme turneja. Greta Garbo sapunjala mi leđa u njeno kupatilo s pločica od porcelani s mleko u kadu. Grčki kralj Koča nosio mi koferi od aerodromi do jahtu. Mussolini svakodnevno dolazio da mi zaleva saksija s cveće u mom stanu u centru Rima. Ceo
Svet čito me u štampu, đaci me učili u školski udžbenici, pisci me pisali u knjige, kompozitori me gurali u pesme. Navijači u skoro sve zemlje sveta osnovali klubove ljubitelja Ljube Moljca, pa u tim klubovima ljubili moje slike ili pak delove garderobe. Kad Moljac stavi Lovorov venac, kad se od karata sazida kula, kad Jugoslavija beše baš trula, kada je trener bio Raša 16-terac. Igrati rukom zove se enac, a Moljac je rukom odmahno i ceo svet je duboko uzdahno. Krivac je bio Raša 16-terac. Otkaz je potpisao guščijim percem, zemlju je zavio u crno i da mu ponos ne bi posrno, zauvek se oprostio sa 16-tercem. U pretposlednjoj utakmici koju sam odigrao za reprezentaciju stare Jugoslavije, moj trener Raša, zvani 16-terac, usudi se da mi kaže sledeće reči. Vi, gosen Ljubo, imate večeras da popijete kilo mleka i da u 8:30 odete na spavanje. Tako ne može da se šika do jutra ni da se jure ženskinje. Toliko sam hteo da primiš znanju i gotovo. Ja pozelenim. Ne mogu da shvatim da neko toliko bezobrazan možda bude. Nekako se povratim, pa ću da mu kažem. More sluce frajeru. Ja kralju Aleksandru iz Miloštu udarim čvrgu kad god ga vidim. Sa Roosevelta se dopisujem s iste reči kod ti svojih cigani u Požarevac. A ti našo da me učiš redu i da mi prodaješ bon ton. Nemoj više, u buduće tako nešto da ti pada na pamet, jer ima tako te žvajznem. Ima da misliš da si usred kave stice, razumeš ti mene? Sad treba da se ide na svetsko prvenstvo u Braziliju. Čudura se Kiti Dženevikom, a njen Moljac Južnom Amerikom. Kad je počelo prvenstvo, mislio sam da će da ispadnu kvalifikacije. Ali desi se čudo i dođe u finale. A u finale Brazilija, Jugoslavija, Rio de Janeiro, stadion Marakana, koji se tako zvao, pošto na tom mestu može da igra samo ko je Marka u fudbal. Gledalaca 300.000, a napolje još 500.000 nadaju se će budu karte. Počne prvo polovreme, naši bez mene, naravno, veze nemaju. Dok si rekao B. A u poluvreme dođe do cigančinja između rukovodstva i igrači. Došlo im iz dupeta u glavu, svi krive Rašu 16-terca, zbog onaj ispad prema meni. Onda se neko seti, čini mi se, baš Tirke beš. Čujte ljudi, đavo je odno šalu. Da pozovem onog čoveka Ljubu Moljca da sredi stvar dok je vreme. Pozovu oni mene preko telefona i ja baš isterivo muve iz trpezariju. Rekao, alo? Alo, Ljubo, burazeru, dolaze vamo pod hitno, ovi ljudi vode s 3:0, ima da nas pregaze ko plitak potok. Ne telasaj tamo. Znaš da sam besan i da držim do svoje dostojanstvo. Igrajte sad pipirevku kako znate. Alo, Ljubo, budi čovjek pa ti znaš da se tvoj otac borio na Solunski front. Nemoj da ostavljaš otačbinu na cedilo. Nemoj bre Ljubo, nemoj da si neki molim te Ljubo, nemoj. Šta ću? Živa duša, uvate me tako na sentimentalne i ostale razloge. Dobro. Sednem u državni helikopter i ateriram na stadion Marakana početak drugo poluvreme. Okrenem se oko sebe, neko da vidim gde sam. Reflektori, popakate petlji, lampioni, Greta Garbo leškari u ložu, Čevčice češlja s maramici. Teren fantastičan, trava do pupa, a dan sunčan ko za plaž. I počne drugo poluvreme. Moša Tirke ja, moša Tirke ja, moša Tirke ja, rke koke, rke kokice, rke koke. I mene, pobedimo i postanemo prvaci sveta.
publika prvo nema. Ne znaju ljudi o čemu se radi pokati. Kad su shvatili o čemu je reč, svi počnu. Ja im par puta mahnem rukom, utrčim u slačionicu, pa odem kod Gretu Garbo na žur u moju čas. Inače, posle onaj incident s Rašu 16-terca, čvrsto rešim da napustim staru Jugoslaviju. Mogao sam da idem gde hoću, ali sam ipak otišao u Grčku, koja mi od mali nogu bila simpatična iz istoriju i zemljopis. Rodnoj grudi sarma se krčka, a ljubu slavi čitava Grčka. Verujte, stvarno to nisu laži, molja se brčka na grčkoj plaži. Verujte, stvarno to nije teza, ljuba se zeza kraj Peloponeza. Grčka je zemlja faune i flore, na 3 strane sveta izlazi na more. Verujte, stvarno to nisu laži, molja se brčka na grčkoj plaži. Verujte, stvarno to nije teza, ljuba se zeza kraj Peloponeza. A kad grčki narod malo mućnu glavu, on u moljcu vide staru grčku slavu. Verujte, stvarno to nisu laži, molja se brčka na grčkoj plaži. Verujte, stvarno to nije teza, ljuba se zeza kraj Peloponeza. Ljuba se za. Taj dan, kad sam prešao grčku granicu, mislim da je danas njihov nacionalni praznik. Pogodimo se da preuzmem njihovo državljanstvo i da igram samo za reprezentaciju. Ime sam promenio. Zvao sam se Ljubos Papamoljcos. Grci su mi rekli da sam ja jedina individua koja može da im povrati staru grčku slavu i da niko od njih nema drugi namera sem da mi se ulizuju. Inače, u Grčku nije loše. Živeo sam na dvoru, gostinske sobe i po ceo dan zazečio dvorski park. Zaljubio sam se bio u neku tursku glumicu koja je igrala u poznatom turskom filmu Mišomor i Ćetena Alva. S njom sam se prikazivao u javnost, išao na plaže, lupo tanjire i uopšte, razumeš ti mene. Ostavio sam je kad sam primetio da namerava da stupimo u brak. Cijela Turska spremala je miraz. Sve ko da ja ne znam. Ja, kad sam čuo, kažem joj. Slušaj, Turkinjo, ja jest da igram za Grčku, ali da postanem turski zet ne pada mi na pamet. Tebi je valjda poznato da smo mi 5 vekova bili pod vama, a ti, ako si tela da budeš podamnom, bila si, molim. Neću ja da uzimam miraz, sve što su Turci nama uzeli pod ropstvo, razumeš ti mene. Nego ti da snimaš filmovi, a ne da sanjaš o moljcu. Tako je oteram na fin način. Rekao samo kad sam se kurkaliso bede, razumeš. Rat je doživeo na čudan način, nije se javio ko dobrovoljac i ovoj priči fudbal je začin. Bitku je vodio ko Ljuba Moljac, sliku je nasliko ko Albrecht Dürer, tačno u dlaku ko pravi rat. U vatru je pao i strašni Führer, a Moljac mirno gleda na sat. Sudbina sveta kako se kroji, to zbilja nije njegova stvar. A kako se zato rađaju heroji, zato mu mašta udeli dar. Rat je doživeo na čudan način, nije se javio ko
dobrovoljac i ovoj priči fudbal je začin, bitku je vodio ko Ljuba Moljac. Dakle, pre nego što sam postao grčki narodni heroj, ovako je to bilo, razumeš ti mene. 1944. ležao sam nešto od nazeb, kad četvoromeč Nemačka, Italija, Japan i Grčka na čuvenom SS stadionu u Berlinu. Igralo se za kup Adolfa Hitlera, a Grčku zvali pošto sam ja igrao za njenu reprezentaciju. Pakujem svoje stvari negde oko podne u Grčku, kad Bane koča onako neprijavljena na vrata. Ela, Ljubo, pobrati me. Ti znac kako svaki cas treba da ide da brani zboja stara Grcka. Ali ispred moja vlada i parlament imate zamolim za ena stvar. Italiju, Japan gazi kako oces, ali Nemci nemoj ni za dziva glava. Znaš kako je Hitler mnogo obradzena i oni njegovi Nemci na visoko pucaju. Nije nace da im stajemo na dzulj u ovu međunarodnu situaciju. More u redu je, kočo. Moje je fuzbal, tvoja je politika. Ali kad je taka stvar, ima i pusti mi, stvar će da legane. I krenem u Berlin s namerom da stvar rešim na licu mesta. Uoči veliko finale pobedimo mi Italiju i Japan. Smažimo ih ko kupus ribanac, razumeš ti mene. Uđemo u finale, a u finale... Nemačka Grčka, FC stadion u Berlinu, gledala sa 250.000 prema prodatim ulaznicama. Vreme sunčano, trava ko u afričku savanu, a na atletskoj stazi razapete bodljikave žice kao u logoru. U stadionu Džumbus, Nemci u karaule pod korneri. Elitne trupe marširaju pod šlemovi pod punu ratnu opremu. I za grčki gol 3 tenka su odskočeni cevi na gotovci. Avijacija s vremena na vreme nadleće iznad stadiona. Von Braun pušta raketle kako bi uzbudio publiku i igrači. Pogledam u lože, Hitlera ga uče kako ga grlo nosi. U taj moment sudija da znak. Stadion zaurla. Rimci povedu, a daju još 3 gola. Kako koji gol padne, Hitler ciči tipa Evi Braun. Düring briše suze radosnice, a Goebbels sa sinovi peva masovne pesme o fašizam. Tad ja začešljam malo zalisci, pošto bio neki vetar, olabavim učkur na kačice i elegantno istučim na terenu. Dupli pas, drop kick, dupli pas, drop kick, do kraja prvo poluvreme 5-4 za Grčku, razumeš ti mene. Nemci zaneme. U pauzi uznu oružje i streljaju sudijsku trojku na licu mesta, razumeš? Onda poapse pola grčki igrači pošto ih proglase za Jevreje i oteraju ih u koncentracione logore. Hitler pomodreo. A ja razapnem lingeštulu travu, gledam u daljinu, a lep bre, teko rošen s koju kapljicu znoja, razumeš? Pred početak drugo polovreme, eto ti priđe jedan nemački general u pratnji 2 pukovnika i 4 majora s mašingeveri, pa kaže: Herr Moltz, Hitler vom Nudi Pyrenisko Polu Ostrofom, 2 trgovačke und 1 ratnu flotu system da pređete u njegova loža, kako bi zusammen posmatrali dalje tog utakmica. Heil! Ja ga pogledam. Ne mogu da verujem da čovjek toliko pokvaren može da bude. Slušajte, herr taj. Ja se šutiram s fudbal, a ne s poluostrva i flote ko neki, razumeš? A što se tvog predloga tiče, mogu da kažem da je gulamferski. Ajde, možeš da se okreneš nalevo krug i napred mrš, more. On prebledi ko kreč. Okrene se nalevo krug, a majori pretisnu mitraljezi i streljaju ga na moje oči.
Tako su valjda dobili naređenje ukoliko ovaj ne uspe da mu ubedi, šta li? Tada ja ljut zbog onog predloga za lažiranje primim loptu i pođem ka nemačkom golu. Dam gol. Pođem sa centra, šut, dam gol. Pođem sa centra, šut, gol. Šut, gol. 9-8 za Grčku, razumeš ti mene. Na stadionu tišina. Nemci ne dišu ko u podmornicu. Onda ja uzmem loptu, predriblam celu odbranu. Lopta se hukne. Krajnji rezultat 10-8 za Grčku. Jedan krap. Bajron! Stavio do krop. Kola hitne pomoći razvode na bijanske stronu. Hitler ustao. Brada mu se trese. Oči se iskolačile, a usta srasla. On drži kup, ja prilazim. Uzimam kup, dodajem ga dragom patufni. Ovaj ne sme da ga primi. Ja onda spustim kup na atletsku stazu, izvadim koncept govora iz džepa i uzmem reč. Gospodo, Nemci, domaći izdajnici i ostale sile osobine. Imali ste priliku da prisustvujete lekciji koju sam vam održao s posebnim zadovoljstvom. Mislim da ste jasno mogli da vidite kako vaš plan da osvojite celokupan svet nije mi mnogo simpatičan i kako oružje ne može da vam pomogne ako se pred vas postavi srce, znanje i umetnost, razumete li mene. Danas, na ovom mestu i u ovom dresu koji predstavlja sveće gospodin Ljuba zvani Moljac, što znači ja, pokazao vam je kako se putem sile i pomoću ratno stanje ne mogu zadobiti pobjede kad se pojavi čovjek kao što sam ja. S ovih nekoliko napomena kao i smolu da pustite moje igrače iz tamnice, ja bih da završim svoje izlaganje. Suzdržano poštovanje, gospodin Ljuba Moljac. Smrt fašizmu, sloboda narodu, razumeš li mene. Historien führen Ort entgegengestreckt worden. Sich! Hitler pena na usta. Počeo da cepa ganderobu, da gazi ordenje. Onda zgrabio jedan kukas krs od mahagonije, pa počeo ga čereči. Kad ga prvi bes prođe, naredio hitno bombardovanje Londona, Pariza i Moskve, pa ode. Krenem onda nazad u Grčku, a tamo... Svaki se silan narod čekaju me ko da sam bog Zevs. Tu zatražim od koču jednu jahtu s air condition i povučem se na krstarenje duž obale s dosta pića, feferoni i odabrane ženskinje u kajute. Sa ženama nije lako, bilo koju, bilo kada, ako si je samo tako i danas je drži nada, al tek što su prevrtljive, pa to je za priču, otrovne su kao gljive, na sve strane niču, sa ženama nije lako, bilo koju, bilo kada, ako si je samo tako i danas je drži nada, sa ženama nije lako. Pamtim jedno, ime joj je bilo Margareta, inače princeza s Argentinski dvor. Tako jedanput razastrem ćebe na teren pred neku važnu takmicu, mislim bio Urugvaj, ili tako neka zemlja. Kako popodne ona dođe s porcije bajage da mi donese ručak, a u stvari samo da me vidi, razumeš? Sin Ljubo, evo donela sam malo provijante.
Sad, ako se supa malo prosula, izvinite. Cadillac mi ima nešto slabe amortizere, pa se gicka malo. No mi tu uopšte se nađete u brizi zbog tu supu, gospojice, princezo. Ja supe od pečurke uopšte ne volim. A to što se prosulo, ma nije važno. Razumete vi mene? Nju obli rumem po ceo torzo. Ne veruje žena toliko džentlmen da mogu da budem. Inače, imao sam ja i obične žene. Službenice, seljanke, razumeš? Sad ja njih što sam imao, nikom ništa. Ali one što su sa mnom bile samo jedno večer. Ili 1 sat. Celom svetu uši da probiju. Pred neku gospoja Rosu iz opštinski katastar, samo što sam prošao, zabrljavela načisto. Jao, znate da se viđam sa mojim moljcem? Vodio me na turne. Aha. Upoznao me s Hemingwaya i sa Sinatra Frankom. Ma divno se provodimo. Jer on je pravi kavaljer od glavu do kopačku. Jao, malo joj to da laže, nego počela da piše feljtone, kao... Ja i moljac na Havaj. A ja na ti Havaj bio samo jedno predveče na užinu i to s nogu, razumeš ti mene. A onda... Ja i ljubav u podnožje Himalaja. A i to laže, jer u to podnožje ne verujem da sam bio, pošto tamo nema neki fudbalski život. Dio me svuda po svetu. Jao, pozna me i sa onom Gretom Garp, ona kalaštura, sve se nešto, gleda me, pa sam nešto ljubomorna bila, sva. Radi ti laži i pogrešno obaveštenje narode, bio sam prinuđen da storniram ti feljtoni u štampu i to u poslednji moment, pošto već stigla grna pretplata. Pretežno čitateljki ženskog pola, razumeš? Hej, Staljine, od Rusije Bože, ne šalji mi za kopačke kože. Datum tačno ne pamtim, ali toga dana dotrči poštar i uruči mi pismo. Odakle? Iz daljina. Od koga? Od Staljina. Не шуми, печальная калина. Здравствуй, малец. Ispred vlade i prezidijum imam čast da ti uputim poziv kako bi posetio Sovjetski sajuz. Tom prilikom odigrao bi par mečeva u cilju zbližavanja naših bratskih naroda. Požalost se da Atanačeš vrem ja posjeti, kako bih blagovremeno mogao da proglasim državni praznik, kao i da uputim blindirani automobil, da te se čekaju na aerodrom v Moskva. Tom prilikom organizovat ću široke narodne mase za miting a tvoja čas. Obeđen sam da ćeš da prihvatiš ovaj poziv. Do svidanja. Josip Visarionović Stalin. Opa, bato! Ovo kukumalčenje išlo mi niz dlaku. Pogotovo što ja od tih opširnih zemalja nisam bog zna šta video, razumeš ti mene. Rekao, pa tufna, vikni Dragička. Dragička? Lako možda se desi da krenemo u Rusiju. Ba sad ako ćeš mene da poslušaš, bata ljubo, nemo tamo da ideš ni sa živu glavu. A nije loše da se setiš kako je prošao pokojni Đorđe Dimitrov. Bog mu dušu prosti. I još neki. Treba da zaglaviš turneju po onu sibirsku kusnicu. Pa kad se svet zapita, gde je bogati onaj Ljubo Moljac? Staljin ima da im kaže, more duno na turneje po sibirski gradovi. A Sibir je, kao što znate, velika teritorija. Ko zna da će za života da dokrajči turneju? A ide iskiviraš tu turneju. Može da zaradiš trovanje od promenu kujine. Pa da se posle neku terevenku presamitiš ko Sargija preko žicu. Zato savjetujem te, sedi kući, bata ljubo. Rakije, hvala Bogu, imaš puni burići. A i feferoni u velike tegle. Sa Staljina 4 oči da otvoriš. S pisma i razvernice još nekako, ali za isti astav. Nekako. Bre pa tufna, svaka ti čast. Like ti radi ko štoperica.
Onda ja, pošto se orijentišem prema zvezde i čokanji, sednem na tvrdo i sastavim odgovor. Cenjeno vaše tovarišćanstvo. Tovarišćanstvo? Staljin. Osobito sam polaskan što me preklinješ da ti dođem u gosti. Al neću. Priča se da kod tebe po sobe i hodnicima mikrofoni, detektori za praćenje ko šta će laprnda i ko koga otrcava. Razumeš ti mene? Tebi je poznato da ja ne pristajem da se prenemažem u svoja 4 zida. Već hoću da se razgaćim pa i da pustim po neki veter kad ukovrnu crevca. Povrnu crevca. Sigurno se slažeš. Nije u redu da se to tamo snima na ploče ili na magnetofonske trake. Drugo. Sigurno si obavešten da ja koristim ovo noćno svetlo na stadion i zagajanje telići. A kod mene baš sada nasađivanje kovočki uzelo maha. Maha? Ne bi bilo zgodno da ja ostavim jaja u štetu, razumeš? Zato pozdraviti lepo svi moji obožavaoci koji nisu u Bajbukanu. Drugarski pozdrav. Ljuba Moljac. Kad je dobio moje pismo, 3 dana ćuto ko pokvaren detektor. Kad se malo oporavio, samo je rekao: Celi žiznj veroval sam da je tačno ono: ko nema u glavi, ima u nogama jabrnućo. Ali ova vucibatina dal mi do znanja da kefalo može biti na oba mesta. Majko. Ljuba je bio još balavander, kada je šnicla vezivoli jander, kada je šnicla vezivoli jander. Ljuba je bio još balavander. Ovako je to bilo, razumeš ti mene. Primili me da treniram za podmladak predratnog Bska i trebalo da idemo na gostovanje u Hrvatsku i Sloveniju. Ćale, da me pustiš na turneju. Izabro me trener, para ne treba da mi daješ, sve je plaćeno. Pa kako turneju, majku ti balvandersku? Školu da učiš, fudbal iz glavu da izbiješ. Inače ću golubovima šije da zavrnem. Ama nemoj da si neki, Ćale. Trenirao sam, ljudi kažu da sam dobar. Idu svi moji drugari, pustili ih roditelji. Pušti ti mene, Ćale, ko Boga te molim, bre. Maš sunce ti, mangupsko. Treba vrat da mi skrljaš taj fudbal. Turneju da mi nisi pomenuo, inače noge ću da ti prebijem kad još jedan put vidim tu loptu s tobom, tako da je pikaš. Prokleti Rista, zatvorio me u šupu. Pusti me kad te molim, Ćale. Ekipa me čeka na voz i karte su kupili. Ima da se manem golubovi, utiću po ceo dan. Na tavan više neće se penjem. Otvori, zakasnit ću. Sve što da radim na fudbal, sve ću tebi da dam. Pušti me, joj bre. Arista Ždera otišao da vezuje lijandari oko kuću. Tako rukovodstvo i igrači otputovali bez mene. A da si me samo pustio, Ćale, kosti ti se u grobu prevrtale. Otišao bi na turneju, posle bi igrao za prv tim, pa za reprezentaciju. U štampi bi izlazile slike od članci, bre, o meni. Družio bi se samo sa poznati ljudi. Pa onda, ovako je to bilo, razumeš ti mene. Greta Garbo pravila žuru moju čas. Grčki kralj Koča svakog jutra obožavot mi skuva gorču kafu. S poznatog pisca Marka Tvena imao sam običaj da igram manjca u raspuk i kiselu vodu. Žene sam vodio kod mog prijatelja Pabla Picassa da im farba kosu. Ceo svet čitao me u knjige. Gledao po mali i veliki ekrani, slušao pesme i priče, razumeš. A onaj papa pije 5 ili 6. I moje običaj da je svoje ručno pali kandilo pod klin, o koji ja okačim kopačke da vise. Sve je počelo ko sa najavi, al to nije početak.
Igra je počela na mekoj travi, fudbal je bio u njegovoj glavi u danu jednom po imenu Petak. Ljuba je bio još balavander, kada je šnicla vezivo lijander, kada je šnicla vezivo lijander, Ljuba je bio još balavander. Drijaković.